U selu Vračević kod Lajkovca obišli smo gazdinstvo porodice Trišić na kojem je primarna proizvodnja mleka. Trenutno imaju 20 krava i 12 junica ostavljenih kao podmladak. Međutim, od proširenja proizvodnje nema ništa, jer su proizvođači mleka bukvalno na kolenima, kaže naš domaćin Mileta Trišić. Nekih 8 grla ćemo prodavati do kraja ove godine. Ako se ne promeni stanje u proizvodnji mleka, najvjerojatnije ćemo prodavati iduće godine preko 50%. Jer niko u ovoj zemlji, koliko sam ja shvatio, niko neće da radi bez zarade, tako da ne bi ni ja želeo više da radim bez zarade, pa ćemo vidjeti šta će biti. Cena mleka ne prati ulaganja, dodaje Mileta. Svaki detalj koji prati proizvodnju mleka je poskupeo i to ne malo, već 30, 40 do 50%. A cena mleka je čak i niža u odnosu na cenu pre poskupljenja inputa. Stanje je katastrofalno. Dogodilo se, znači, od kraja prošle godine, recimo, cena kukuruza, valjda se izvozi enormno, znači cena prošle godine je bila kukuruza u otkupu. Krajem prošle godine, znači kad je završena sezona vršaja, 16, 17 dinara, 18, pa 20 i preko 20, i sad je kukuruz došao na, čujem, na 30 dinara. Cena soje isto, znači 100 dinara, 110 koliko je sojina sačma, znači katastrofa. Što se koncentrati, cene koncentrata su automatski pratile cenu, otkupnu cenu kukuruza i soje, tako da mi sa neke cene od 31-2 dinara cena koja je bila koncentrata sa 20% proteina za muzne krave, došli smo na 42, čujem, i do 45 dinara. I tu kraja nema. Da bi cena nama mleka, koje je bilo možda i 36, i po 7 dinara i 38, spalo na nekih 35 dinara. Znači, tu više matematike nema. Ispada da ono što je imate malo nabaliranog sena i kukuruza i soje, ako neko ima žitarica, bolje ispalo prodati nego hraniti svoje krave i musti mleko i davati u bescenje. Ne kažem ja, nama se uredno plaća, katastrofa još i to. Ali, znači, cena mleka, bilo kod koje mlekare da neko predaje mleko, je neodrživa. Gledajući stare obračune, Mileta uviđa da je bolju cenu mleka imao pre 6 godina, a tada je sve bilo daleko jeftinije. Na stočare se ove godine obrušila i suša, te će prinosi kukuruze i soje biti nezadovoljavajući. Pa se pitaju i kako će prehraniti stoku naredne godine, jer kupovati hranu po ovoj ceni mleka je suludo. Način jedini, znači, je da cena mleka u narednim 20 dana, do mjesec dana, ode na 50 dinara plus premije od države i da država usplati ljudima za ostale subvencije, s ljudi vade, da kupe stočne hrane, jer mi, koliko ja vidim, nećemo imati više od 2,5-3 tone kukuruza i možda 500 do tonu soja ako neko ima negdje kraj reke nešto. Zbog suše. Zbog suše. Tu su uložene silne pare, ljudi su posejali da bi zaradili normalno. Pa ni tu neće imati ništa. Znači, mi ne možemo našu stoku prehraniti sa ovo što budemo imali. A cena mleka je katastrofalna, znači ti što dobiješ za mleko, ti ćeš morati da daš da kupiš stočnu hranu. Trenutno su stočari prinuđeni da od dva zla biraju manje, ili da redukuju ishranu krava pa da smanje količinu mleka, ili da nastave po standardu pa da gube maksimalno ulažući. Ja sam kupao recimo 4 tone koncentrata, a sad kupujem 2. Pa dodajem svoju kukuruznu prekrupu i mešam nešto s tim, miksujem, smanjile su mleko, ali sam smanjio i ja troškove. Znači, još jedno mogu da poručim mlekarama, one ne mogu da plate malo koliko mi možemo da proizvedemo malo. Pa ćemo vidjeti kako će biti. Znači, sa 350 litara mleka sići ćemo na 50, pa ćemo vidjeti kako je. Ako i njih oni ima interes, neka plate tako malo, a i mi ćemo da proizvedemo malo. Pa komo panci, komo obojci, pa ćemo vidjeti. Rešio je naš domaćin da do kraja godine proda 8 krava. A ako se nastavi ovakav sunovrat, rasprodaće i ostale. A kako kaže, počupaće i polomiti vezove da mu nikada više ne padne na pamet da obnovi farmu. Ni njemu, ni njegovim sinovima. Pa ipak, knedla u grlu stoji i pri samoj pomisli na to. Neće biti jednostavno nikome, ali ipak, znači, preči su opet finansijski interesi nego neka ljubav prema stočarstvu. Znači, da se razumemo. Kad niko neće da radi džabe, zašto bi ja? Ne znam druge moje kolege, ali ja mislim da je stanje kod svih isto kao i kod mene. Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.